Među školskim priborom i knjigama u đačkim torbama obavezno se nalazi i zaštitna maska. Zbog epidemije koronavirusa u obrazovnim ustanovama nije bilo đaka na kraju prošle školske godine, a s početkom nove učenici se navikavaju na režim rada u izmenjenim uslovima. Časovi su nam malo neobični zato što ih imamo mnogo malo i mnogo su kratki. Čim počnemo matematiku, ona se odmah završi. Sada smo podeljeni u grupe i malo mi je čudno. Učenici mlađih razreda složni su u jednom. Drago im je što su ponovo u školskim klupama. Ja volim što sam se vratila u školu i volim što sam sa drugarima opet u školi. Ja volim pa da imam isto 5 časa kao i ranije, nedostaje mi moji drugari i drugarice. I lepše mi je u školu nego u kući. Zato što je u školu mnogo zanimljivo, zato što učimo zajedno s učiteljicom. Učitelji su pred novim izazovom, da kroz svega 3 do 4 časa dnevno prenesu učenicima osnovna znanja za razred koji pohađaju. Jeste napornije zato što kada se rade obrade srpski, matematika, prirodu kao što ja danas imam, to je ceo dan pričanja kao da držite 7 časova, a ne samo 3. Više je fokus na ovim predmetima koji služe za opismenjavanje tipa srpski jezik, matematika. Ali opet, kad uporedim ovaj način rada i online nastavu, mislim da je ovo opet bolje. Nametnute su i nove obaveze roditeljima. Oni moraju da budu partneri prosvetnim radnicima u procesu obrazovanja. Ne mogu sami da rade, definitivno kada su u pitanju mala deca. Mali broj je dece koji mogu samostalno sve da rade, kojima ne treba pomoć kod kuće i znam da je teško roditeljima. Ne radi se više o tome da li je dete samostalno ili ne, bez obzira u kom god razredu da je i koliko god bilo samostalno, neminovnost je da roditelj bude, da kažem, koordinator ili partner učitelju ili nastavniku, profesoru. Deca su 2 sata u školi, nekako nemaju osjećaj da idu u školu, jer imaju dosta slobodnog vremena. E, tu roditelji igraju ključnu ulogu i da potrebno je da to slobodno vreme u stvari upotpune, da kažem, takvim aktivnostima da dete opet ne propušta. Škole u datim uslovima rada poštuju preporuke resornog ministarstva i vladinog kriznog štaba. Poštujemo sve mere i što se tiče preventive i bezbednosti zdravlja dece i zaposlenih, a takođe i što se tiče organizacije nastave. Što se tiče maski i svih sredstava za dezinfekciju i svega što nam je potrebno, dobili smo sredstva od lokalne samouprave, imamo dovoljno. Obrazovne ustanove redovno na nedeljnom nivou obaveštavaju Ministarstvo prosvete da li među članovima kolektiva ili učenicima ima zaraženih koronavirusom. U slučaju pojave obolelih preduzimaju se propisane mere i procedure.